Nova sezona emisije S Tamarom u akciji u Pirotu je obradovala sestre Milijanu, Moniku i Milicu Rančić. Ove pirotske trojke od rođenja boluju od cerebralne paralize i do sada su imale veliki broj operacija. Monika i Milijana su prohodale, a Milica je još uvek u kolicima. Sestre Rančić bile su iznenađene dolaskom ekipe. Nisu krile radost što će im biti obezbeđeni bolji uslovi u porodičnoj kući. Znači će nam dosta, pogotovo zbog sestre, zato što će imati prilazak kolica i moći će po kući i lakše da se kreće sa njenim kolicima. Uzbuđena sam, srećna, presrećna i jedva čekam da se radovi završe. Kažite mi kako ste sad, kako je sad? Pa dobro smo, trudimo se da budemo još bolje i nadamo se da ćemo da imamo još jednu operaciju. Ovo je nešto što mi nismo mogli da uradimo za našu decu. Nismo mogli da namestimo ulaz, da prilagodimo Milici ulaz kolicima u kući, što je nama najneophodno. Probali smo nešto drvenim stepenicama i to, ali nismo uspeli. Ovo, tišljeraj nismo menjali, izolaciju nismo stavili, što mislim nismo mogli finansijski. Ekipa emisije S Tamarom u akciji prilagodit će kuću potrebama devojaka. Ovde prilagođavamo kuću osobama sa invaliditetom. Milica je, dakle, jedna od njih tri je u kolicima i želimo da bude nezavisna, da bude samostalna, da sama može da uđe u kuću i da izađe. Za sada je to nemoguće, pa ćemo pokušati da nađemo jedno rešenje za nju, neću da otkrivam koje. I naravno širimo sve prolaze u kući i prilagođavamo kupatilo kompletno, tako da one mogu lako da ga koriste. U organizaciji Radiotelevizije Srbije i grada Pirota porodicu Rančić obišli su novinari štampanih srpskih medija. Reakcija kao i kod svakih drugih ljudi, jako potresna priča, ali opet s druge strane mi je mnogo drago. Čuo sam čak da su im dosta pomagali tokom operacija i što se tiče školovanja i tako dalje. Jedino devojke, problem je što bi devojke volele studiraju, nemaju financija. Tako da eto tamo imam prilike ako neko želi da stipendije devojkama koje su ambiciozne. Milica baš kaže da eto, ona sad ne može ni da zamisli kako će biti ta unutrašnjost i na kraju to kuće nije toliko ni bitno, ali ona voli da šeta i voli muziku i njoj najvažnije je da ona može da izađe sama sa kolicima, da niko ne mora da je nosi, da brine o njoj, da izađe u šetnju. Da kažemo da je ovo sve nekako ajde na neki naš način jako emotivno. Prvo upoznate se sa ovakvom porodicom, pogotovo sa cijelom njihovom životnom situacijom. I drago mi je što kod nas postoji jedan ovakav TV format koji pomaže upravo tim ljudima kojima je zaista pomoć potrebna. Sestre Rančić će se za 5 dana useliti u potpuno renoviranu kuću. Ekipa S Tamarom u akciji, prolećni serijal, snimaće uglavnom na jugu Srbije, gde je mnogo porodica kojima je potrebno obezbediti dostojne uslove za život.